Ćao i dobrodošli u moj novi video, to jest u moj prvi video 2019. godine. Šta bi drugo snimali za prvi video 2019. godine nego favorite prošle godine, znači 2018. Ja nisam snimala favorite uopšte tokom prošle godine, tako da sam mislila da bi ovo bila dobra ideja da se snimi, čisto da vidite šta sam to koristila tokom cijele prošle godine i šta mi se to svidelo. Ja volim da gledam ovakve videe, to jest ne favorite meseca, nego više volim ove godišnje favorite, zato što to su onda neki proizvodi koji su baš onako se zadržali i koji baš nečemu i vrede. Smatram da kroz mjesec dana ne možete baš da vidite dobar učinak tog nekog proizvoda, dok kada ga koristite godinu dana ili duže, već onda možete da vidite i da date tačne savete i tačno mišljenje o tim proizvodima. Ja imam ovdje nekoliko proizvoda što se tiče nege i nekoliko proizvoda što se tiče šminke. Tako da krećem odmah da pričam o svakom proizvodu pojedinačno. Prvo ću da krenem sa negom. Prvo ću da krenem sa negom kose. S obzirom na to da nemam baš puno proizvoda, tj. Imam jedan proizvod za negu kose. Htjela sam da pokažem samo jedan proizvod zato što planiram da snimim poseban video o moje nezi kose i o tome, mislim, primetili ste svi da sam prešla iz crne bukvalno u plavo, a i vi ste me pisali o tome kako biste željeli da snimim tako neki video, tako da će to ići, a samo sam htjela sada da podelim sa vama jedan proizvod koji mi je baš spasao kosu i sa kojim sam baš ono oduševljena, a to je ovaj Kerastase Elixir Ultime, tako se zove. Ovo je kao ono ulje za, pa kao ulje za kosu, ali to ulje ne masti i koristi se samo na krajevima. Od kad sam se ofarbala, počela da koristim ovo, znači to je bilo, ofarbala sam se negde prošle godine u decembru ili prošle godine u novembru. I od tada, znači ovo mi je duga bočica, evo dotle sam stigla. Koristim ga stalno, znači obavezno kada operem kosu, par pumpica i nekad ovako kada osjetim da mi je suva kosa. Jednostavno daje taj neki zdravi sjaj kosi, što je fantastično i meni neophodno trenutno zbog moje situacije sa mojim kosom. E sad, što se tiče nege, imam još dva proizvoda što se tiče nege, baš slabo nešto, ali dobro. Sad ovo je nega lica. Prvo ću da pričam o La Roche-Posay Effect Clair Duo. Ovo mi je treća, ja mislim treća. Mislim treća ova kremica. I to sam sad, juče sam je baš kupila, zato što sam primetila da ne mogu bez nje. Nekako dve te zaredom sam potrošila i nisam sad nešto primetila neku razliku ili... Ne znam, uglavnom nisam baš primećivala ništa posebno. Baš me i Vera pitala da li nešto, pošto mi je ona dala tu prvu, da li nešto primećujem. Ja rekao, pa ne znam, neko moram je malo duže koristiti da bih primetila. I da, koristila sam je i onda mi je nestalo i sad nisam koristila nekih, možda 3 nedelje uopšte nisam koristila. Da bih ja tek sad primetila da koliko mi je ovo zaista pomagalo. Koža sada mi opet, ne znam da li može da se primeti pošto imam šminku, verovatno i može, počela je mi bubuljice iskakati, to sam primetila, što kad sam koristila ovo uopšte, znači bilo mi je baš čisto lice, nikakvih problema nisam imala. I stvarno mislim da radi posao, tako da baš sam se sa time oduševila, jer šta god da sam koristila u prošlosti, nekako nije to bilo to. Nisam primećivala nikakvu razliku, a sada to primećujem, tako da preporučujem ovaj proizvod. A sad, proizvod koji sam isto koristila za negu lica je Kiehl's Midnight Recovery Concentrat. To je više kao serum. Što se tiče ovog proizvoda, to je proizvod koji sam onako primetila da mi je baš promenio kožu. I mislim da je i to doprinulo tome, pošto sam ja imala baš
u jednom periodu problem sa nesavršenostima na licu i nekako izlazile su me te bubuljice. Jedno kad sam krenula koristim ovo i ovo, to je, taj problem mi je nestao. Tako da ja ovo stavljam, znači, svako veče, obavezno. I ima tu još dosta proizvoda, ima još pola bočica. Kad sam ovo kupila, ja mislim, to sam kupila u septembru. Da, znači, eto, od septembra do sad, do januara, svako večer sam koristila i eto, pola bočice sam tek potrošila, tako da traje. Ja inače volim baš Kiehl's-ovu kozmetiku, tako da jako mi je žao što nema kod nas da se kupi, ali nadam se da će doći uskoro. E sad prelazimo na šminku. Krenut ću od pudera. E sad, što se tiče pudera, tokom prošle godine sam koristila Too Faced Born This Way, ja mislim prvi period u godini, i onda sam, ne znam zbog čega, uglavnom kupila L'Oreal-ov True Match. Ja sam ovaj True Match ranije obožavala i samo sam taj koristila, i onda posle nekako sam prešla na nešto drugo i potpuno ga zaboravila. Međutim, onda sam slučajno nekako, trebao mi neki puder, ja sam otišla u moj najbliži DM i kupila ovaj. Rekao, ajde baš da vidim da li je to stvarno tako dobro ili tad meni u tom periodu kad sam ga koristila, jednostavno bio najbolji puder koji ja koristim, koji sam ja u stvari probala. I stvarno mogu da kažem da je jako dobar puder. Mislim da je ovo jedan od najboljih drogerijskih pudera. Kako bi ovaj puder odgovarao za neku malo masniju kožu, mislim da bi isijavao tokom dana, ali nisam baš sigurna. Znači, ja imam kombinovanu kožu i meni sasvim odgovara. Naravno, već pred kraj dana vidim da sam isijala na licu, ali to je jednostavno tako sa kojim god puderom da sam, koji god puder da sam probala, uvek sam imala taj problem, tako da eto. Dve palete koje sam ja baš koristila su tokom cijela prošle godine su ove dve. Znači, ovo je Too Faced Natural Matte. Mislim da sam ovo više koristila u prvoj polovini godine. Znači, to je paleta koja imate bukvalno sve te nude nijanse. Ja sam, kao što vidite, najviše koristila ovu. To jest, ovaj posljednji red sam najviše koristila. Ovaj srednji sam najmanje, to što se i vidi. Nekako, baš je onako paleta za svaki dan. Bukvalno vam ne treba ništa osim ove palete što se tiče svakodnevnog šminkanja. Ja jako volim Too Faced-ove palete, nekako baš su dobro. Dobra pigmentacija, dobro se blendaju, znači savršene su. Paleta koju sam dobila za rođendan i od tad je koristim bukvalno stalno. A to je Kat Von D Shade Light. Da li znate da nikad nisam pogledala baš tačno kako se zove, sad sam pripravila. Uglavnom, tu paletu sam dobila za rođendan i od tad je baš koristim. Kad bi mogla još da otvorim. Ta paleta, ja mislim da ima bukvalno sve nijanse, matnija se, koje su vam potrebne za šminkanje. Znači, ima joj malo neke toplije nijanse, ima neke malo hladnije, ima crnu, ima belu i sve, znači svaka nijansa je tako pigmentovana i tako se lepo blenda da sam se ja oduševila, jer nisam nikad koristila Kat Von D palete, ovo mi je prva. I stvarno sam oduševljena sa tom pigmentacijom i sa lakoćom blendanja senki. Tako da, eto, ovo su te dve koje sam ja koristila najviše tokom prošle godine. E sad, kad smo već kod Kat Von D-a, eyeliner koji sam spominjala, ja mislim, u Empties-ima, negde sam spominjala, mislim u Empties-ima, to jest u potrošenim proizvodima. Je ovaj Kat Von D Tattoo Liner. Znači, ovo je omiljeni eyeliner svih vremena, ne samo ove godine. Ne bih sad puno da pričam o njemu, da ne bih davila, jer sam već ga spominjala ranije. Uglavnom, jako dobar eyeliner, jako lepo postojan.
na očima, znači stoji bukvalno cijel dan, ne mrda se, jako se lako izlači linija, savršen, savršen. I na kraju imam još jedan proizvod, tačnije ovdje imam tri, to su trepavice. E sad, što se tiče trepavice, znači ja sam tokom prošle godine i imala baš puno tih nekih događaja na kojima sam morala budem našminkana bukvalno po cijel dan. I za te prilike sam ja koristila aurine trepavice. Dakle, sad nebitno uopšte, ja ovdje imam Velvet Eye, Weekend Warrior i Sugar Babe. Znači, ni nebitno je uopšte koja su tačno. Uglavnom, mislim na sve aurine trepavice, tako su dobre. Tako se lako nanose, znači ja uopšte nemam problem, mislim, tamo meni čak odgovara i ova dužina, znači koju oni pravi, znači ne moram uopšte da je seckam ili bilo što drugo, znači tako se lako nanosi i tako izgledaju. Imate ove neke malo prirodnije, ova Sugar Babe koja meni je omiljena, prirodna, prirodan taj oblik ima, znači kao da su vaše, bukvalno tako izgledaju. Jako imaju ovu tanku, kako se sad ne znam kako se to zove, ali ovo na čega su one se zakačene. Imaju baš veliki izbor, znači, ovih oblika, da kažem. Znači, imate malo prirodnije, ima neke ono, dramatičnije, ima neke između. Tako da, bukvalno za svakog ima, za svačiji ukus. I ja sam baš oduševljena ovim njihovim trepavicama. Pogotovo zato što su pristupačne. Imate ih bukvalno na svakom koraku, u svakom Liliju, u svakom DM-u možete da ih nađete i verujem da već svi znate za njih jer bukvalno su najbolje. I to bi bilo to. To je sve za ovaj video. Ja sam baš onako izdvojila naj proizvode jer ne bih ni da traje ovaj video predugo. I jednostavno nisam htjela da pričam o nekim proizvodima koji su mi onako, nego baš one proizvode koji su se baš istakli i koje sam baš koristila i uživala koristeći. I uživala koristeći te iste proizvode. Tako da ja se nadam da ste uživali gledajući ovaj video. Pišite mi koji su to vaši favoriti godine. Znači koji je to, evo, napišite mi jedan proizvod koji biste vi izdvojili, koji ste koristili tokom cijele godine. I tako, ne bih više da dužim ovaj video. Nadam se da ste uživali gledajući ga i ako jeste, lajkujte i obavezno se subscribe-ite na moj kanal ukoliko to već niste. Pa se vidimo onda u narednom videu. Ćao!